Ćao ljudi, ja sam Renet i ovo je 10 stvari koje govore gameri sa bonusom 5 stvari koje govore LOL igrači. Ne radi mi kontroler! Šta treba da radim u ovoj misiji? Kako to ne mogu da preskočim ovu glupu scenu? Koja sreća! A dobro, nisam igrao ovo veoma dugo. Ajde još jedan game pa jedan spavanje. Sad stvar, još jedan pa jedan spavanje. Ne mogu, u gameu sam bre. Ćao, ne mogu da igram, moram da učim brate, idem da učim ceo dan. Double XP vikend. I sutra je dan, aj na Skype. Ko si ti reptil? Znači ne verujem, uvek sa noobovima upadam. First blood za njih. GG. Koliki je ovaj noob champ, kako neko može da igra s njim, da ga nije blam. Feeder. Mid or feed. Nadam se da vam svideo video. Ako vam svideo možete mi dati like, comment, subscribe. Možete pogledati moju Facebook stranicu koja je u descriptionu. I vidimo se kod sljedećeg videa. Ćao!